Čudotvorno ogledalo. Jedan čovek i žena imali su samo jedno jedino dete. Oni rekoše: zašto mi nemamo još dece? Oni još rekoše: hajde da pitamo vrača. Odu kod njega i kažu: reci nam, zašto nas dvoje nemamo više dece? Vrač reče: idite i uzmite 2 ribe, od onih što se zovu pande, jednog mužjaka i jednu ženku. On usto reče: i pojedite ih. Oni uzmu te 2 ribe, pojedu ih i dobiju dete. Dadu mu ime Tambo. Tambo je rastao. Jednoga dana majka mu reče: idi naseci drva. I uz to još: idi gde god hoćeš da nasečeš drva, samo nemoj ići u onu šumu tamo. Tambo ode i naseče drva u jednoj drugoj šumi, donese ih i kaže: na kraju krajeva, ako umrem, šta mari? Samo sam čovek i ništa više. On ode u tu šumu i naiđe na bovu koja je progutala veliku gazelu, ali joj je glava gazele još virila iz usta. Da izađe nije mogla, da uđe još manje. Boa reče: hodi ovamo, Tambo, i odseci glavu. Tambo reče: ti ćeš me usmrtiti. A Boa odgovori: hodi ovamo, neću te usmrtiti. Tambo priđe i odseče gazeli glavu. Boa reče: hajdemo da ti dam nagradu. I uz to još: drži mi se dobro za rep. Ako ga ispustiš, nećeš ništa dobiti. I još reče: kada budem prolazila kroz trnje, ne puštaj se. Tambo se uhvati za rep i oni su išli. Kada su prolazili kroz trnje, bolo je. Stignu i do Bojinog prebivališta. Tu je Tambo spavao 2-3 dana. Isprijateljio se sa Bojinim sinom. Boa tada reče: Tambo, sutra, kada izvadim svoja ogledala, ti izaberi jedno od njih koje budeš hteo. Sin Bojin mu reče: kada opaziš da muva sleti na ogledalo, ti uzmi njega. To je čudotvorno ogledalo. Sutradan su ogledala izvađena i izložena u jednom prostoru koliko odavde donde. Jedna muva poče da leti i obleće tamo amo, ne zaustavljajući se. Tambo je trčao za njom, trčao. Muva sleti i Tambo uzme ogledalo. Boa reče: to hoćeš. Tambo odgovori: ovo hoću. I tako Tambo pođe kući, svojoj majci i ponese ogledalo. Onda reče: ogledalo, to što je rekao tvoj gospodar, je li to istina? I usto još: hoću da znam ovoga časa. Hoću kuću pokrivenu crepom. Kuća se odmah podiže. On reče: mati moja, ja hoću namestnikovu kćer. On uzme svoju kabanicu napravljenu od džaka, svoje pantalone isto tako napravljene od džaka, stavi svoj stari šešir, sav iscepan, svoje cipele sve iscepane, traku od bananinog lišća, kišobran isto tako od bananinog lišća i u ruku štap sav izlomljen. I ode teškim koracima čineći gfve. Popne se na ravnu uzvišicu. Namestnik izađe i upita ga: šta hoćeš? A on reče: hoću da se ženim sa vašom kćerkom. Namestnik reče: ti si se drznuo da zaprosiš moju kćer za ženu. Namestnik pozva svoju ženu i reče joj: ovaj prostak prosi za ženu tvoje dete. Ona reče: ako hoćeš da se ženiš sa mojom kćeri, sagradi kuću na sred reke, a da to bude kuća na sprat. Tambo reče: ogledalo, hoću veliku i lepu kuću na sred reke. I kuća se odmah podiže. On reče: potrebne su mi sluge. I dodade:
Potreban mi je sto, postelja, namirnice, stolica. Sutradan namestnik pogleda i reče: Jao, naše dete, izgubi smo ga. Namestnik je rano ustao da vidi. I Tambo dobi njegovu kćer za ženu. On ode da stanuje u svojoj lepoj kući. On reče: Potreban mi je petao, koze, krave, kokoške, patke, raznih vrsta. Pođe da prošeta, izađe na obalu i ode da poseti svoju majku. Šetao se tamo amo. Izbije rat. Peta odmah zapeva: Sve se ruši. Tambo se žurno vrati i kaže: Ogledalo, ogledalo, neću da vidim rat što nailazi otuda. Tada svi ratnici pomru. Tambo ponovo ode da šeta. Ponovo izbije rat. Peta odmah zapeva: Sve se ruši. Tambo se žurno vrati i kaže: Ogledalo, ogledalo, neću da vidim rat što se približava. I svi ratnici jedan za drugim pomru. Naiđe jedna stara žena, obrati se Tambovoj ženi i kaže joj: Pusti me da vidim to čudotvorno ogledalo. Žena ga izvadi. Stara ga gleda, gleda i umjesto njega vrati jedno drugo. Ona tada reče: Evo vam vašeg ogledala, a ja idem svojim putem. Ona s tim ogledalom ode kod namesnika. Namesnik ga stavi ispod jednog izvrnutog sanduka. Rat izbije, rekom naiđe mnoštvo ratnika. Peta od tada zapeva: Sve se ruši. Tambo se žurno vrati i kaže: Ogledalo, ogledalo, neću da vidim taj rat. Ali rat je bio već tu. On reče: Ogledalo, ogledalo, neću da vidim ovaj rat. Ali stigoše i uhvatiše Tamba. Zatvoriše ga u jednu šupu i porušiše njegovu kuću. Tambo je bio zatvoren sa svojom mačkom. Tambova se žena vratila svom ocu. U šupi je bilo pacova koji su imali brnjicu na gubici. Oni su hteli da izujedaju Tamba, ali mačak uhvati jednog od najvećih. Njegovi drugovi dođu, mačak ih izujeda. Jedan pacov reče: Pusti me da idem po tvoje ogledalo. On ga pusti i pacov ode pravo kod namesnika i vrati se sa ogledalom. Tambo reče: To nije ono. Pacov ponovo ode po ono koje je bilo ispod izvrnutog sanduka i donese ga Tambu. On kaže: To je ono. On onda reče: Ogledalo, ogledalo, hoću da izađem odavde. Izađe. Kaže: Ogledalo, ogledalo, hoću kuću kakva je bila i ranije. Kuća se podigne. On kaže: Hoću postelju sto, hoću sluškinje, hoću sluge. I usto doda: Hoću da mi se žena vrati. I žena se odmah vrati. Nema više.